Govoriti pure... I koga treba ispasati radi ove? Pa ja sam mu se zvino. Kad se zvino prosto piju, bola, nisi ni sebi vidio piju. Sam vidio što mi mora tako. Nisi razmišljao, reći. A nisam. Odavde si otišao piju. A kod sebe mi ne može zvoniti, tako ti bukica držati. I to se fika, Bog je. Ubi se. Nije ti bukica držati. Tek ovo, ono što ti je radio, nema veze ničim. Tek ovo, što se ona bukice drži. Pije. Snima. Kosta snima, ja tebe kokinu piju. Ma reći koju? Ja se izvinjavam i... Nisam bolevan. Pa ja, još. Realan, momak. Simu mišiće, majke. Simu, jedan dan, sad će se stani, mi imamo sam te. Evo, da uvezi može ona početi. Koliko je jak, da dobiju anigene svaki dan. A vidi šta radi, kula šta radi, gledaj. To je sve da uvezi. Da umede. Razumije ga. To moj. Ne bi da se ne drkamo, pa ono ne možemo. Dio si učila, ima i da ovdje. Ja uzem sam uopće od ljubi.